možemo da kažemo da javno preduzeće što se tiče finansija svakako će poslovati pozitivno, znači očekujemo nekih 12 miliona dinara dobiti u 2020. godini. Što se tiče investicija, imat ćemo ostvarenje od nekih 45 miliona dinara, to je možda nešto manje nego što smo prvobitno planirali, ali uglavnom smo uradili sve one aktivnosti koje su bile dogovorene s direkcijom za izgradnju grada, što je veoma bitno zbog asfaltiranja istih. Ono što je obeležilo, opet kažem, 2020. godinu kada su investicije u pitanju, to je ono što mi svake godine radimo, to je negde oko 3 km zamene vodovodne mreže. Radilo se u mnogim ulicama, Miđarska, Svetozara Miletića, Milutina Velimirovića, Milovana Glišića, Ratarska, Sokak, Jastrebačka, Dalmatinska ulica, znači negde oko 3 km vodovodne mreže u ovoj godini zamenjeno. Kada su u pitanju sela, radili smo pre svega u selu Krupac preko 1000 metra glavne mreže, odnosno 1600 metra sa priključnim vodovima, znači jedan od većih projekata zamena vodovodne mreže i menjali smo vodovodnu mrežu u selu Izvor. To su dve krupne stvari i ako tome dodamo izgradnje kanalizacije u selu Izvor, to bi otprilike bilo ono što smo radili u 2020. godini. Pomenuli ste sela, pričali smo dosta o kanalizaciji u selu Izvor. Čini mi se da ste zadnji put napomenuli da naredne godine bi trebalo sve to da bude gotovo. Upravo tako. Znači, iz ove priče možete da vidite, to sam više puta napomenuo, da smo u dobrom delu trase radili paralelno i postavljanje kanalizacionih cevi i zamenu vodovodne mreže. Sve je to usporavalo, naravno, čitav posao, ide se u takozvani široki otkop da bi moglo da se smesti u istom rovu jedno i drugo, ali kažem svejedno, mi smo, čini mi se, uspeli da uradimo ono što smo planirali. Dinamika je nešto sporija, kažem, jer smo morali da polažemo vodovodne cevi. Ima negde oko 60 priključaka do sada i planiramo da sledeće godine završimo kanalizaciju u selu Izvor. Naravno, i još deo vodovodne mreže predstoji da se tamo zameni. Posle toga ide asfaltiranje, inače mislim da će selo Izvor dobiti potpuno novi izgled nego što je to do sada bilo.